GTA 5 Death Run, avioni protiv BMX-a. Uživajte. Veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli u novi klip. Ljudi, obavezno ovaj klip svi lajkujte i naravno danas je tu sa nama brat Džibro. Znači brat Džibro, ovaj brat Džibros, tako je. Uglavnom, šta danas igramo? Igramo znači GTA 5, igramo GTA 5 Besra vs BMX. Tako da ljudi, ukoliko, mislim, znate vi već šta treba da radite, ovaj, da, mislim, mi ne znamo, ali ćemo sada vidimo. Džibrose, ako je tu, daj nam neki znak. Pa da, mogao si mi dati nekih 3 sekunde čisto da se uvedem, ali nebitno totalno, Šone. Ovaj, što je nebitno, Bola, što je nebitno? Pa možda zašto mi nisi dao 3 sekunde, šta kažeš ti nekako? E, pusti to, ba, ljudno, ja igram sa u prvom... Jo, jel me jebeš, treba gor poleci neki. Treba gor... brate mu, a? Jesi? Evo me, sinek, znači letim, dolazim s avionom, sada te zakoljim. Pa, šta? Oho, što avion ima? Oj, ovo ide prebrzo, brate. A, tebra, ja ovdje ništa nisam skupio. Ja ovdje ništa ne vidim. Ako vidiš nekog seksipilnog čiku na biciklu, znaj da sam ja. Znači tebe odmah da ubijam. Tako je, tako ćemo. Idemo sad probat, pa šta buda. Ja ne znam ni što se dešava da vam nema. Ja ne znam, gdje si ti, ljudno, to je problem. Pa ja sam... Čekaj. Inače, ljudi, nadam se da me čujete, jer ukoliko me ne čujete, jebi ga. Tačno, tako, jebi ga. Ali, bože moj, samo jako. Samo hrabro, Džibro. Samo, au tebra, pasan s bicikla, šta je ovo? Jo, vidim te sad s nebu. Sad si nebu, samo sekunda. Sad ću da me ubiješ, brate. Pa sad ću, ajde. Pa sad ću da te ubijem, burazor, ti svjestan nije svoji, ovaj, nesreći. Nisam da duče. Ajde, gdje si šao? Šta je bre bilo bre, dečko bre? Oj! Loš ti bre. Ja ispo prolet. Ja ispo prolet, udar i pogide. Jebi ga, bože moj. Ko ti dade vozačku, Šone? Pa, ja ljudno ni nemam vozačku. Prema tome, jebi ga, ljudi, šta je da se radi? E, očitlani mikrocikl, 3 pičke mater, ne vezi, znači sad imam ovi, jebi ga. Jel' tako? Jes, tako je. Veći nivo, jel' tako? Tako je, Ray-Ban je u pitanju, međutim, ovo ako se polomi, ode meni, znači Sinex. Dosta, nebitno. Uglavnom ljudi, znači ovaj, evo ga, Besra vs BMX, znači ljudi, nemojte zaboraviti, pišite dolu u komentarima, znači ovaj... Da je Šone gej. Ne da je Šone gej, nego da je Džibros gej, tako da kogod to napiše, ide srce na komentar, dobro ti si pederčina, ide srce na komentar. Tako da ljudi, uglavnom ljudi, znači pedala Šone u 16, pogledaj ti ovu, ljudi, znači ja očekujem ovdje vidim. Evo je Šone i ti da ga ispedalaš malo, evo me dolazim. Pa ti si ga vala ispedalo vidim. I ima ovo kakvi brate džampova, dobro, ništa ovo strašno. To ti je Šone. Znači uglavnom cilj je da on mene jel ne pogodi s ovom, alo, oj sekunde brate moj. Šone, da si malo deblje da te pogodim. Pička ti materna, ali nisam. Šta to je kompliment majmune jebi? Po majmune jebi ga, znači sine, kako se ovdje zaklapaju ovi topkovi? Ali ovdje nema, ima vamo je finish aman. Alo, kako se zaklapaju topkovi? Nesti reć na G. Maja, a? Čuj, nesti reć na G. Uglavnom ljudi, uglavnom ide Šone, samo jako, samo hrabro, da imamo malo prvom licu. Mister Šone! Ovaj prelijeći previše, ovaj kraj mene previše prelijeći, ali jebi ga, šta je tu je, samo jako, samo jebi ga. Samo hrabro. Ovaj, ljudi, znači, hajde ufati me, burazer. O, jedno ga, dobro, dok svi okrećeš, ja sam završio. Ne. Neći. Dobro je, znači, ljudi, moram da pazim. Ajde ovaj BMX u pizdu materno, će li malo brže? Znači, detran sa BMX-om, bukvalno je tako, op. A daj, brate, jako si spor. Pa druže, to je moja taktika. I evo mene ko finiša. Sašu i kad ne bude finišu. Ne! O, ma, gdje si pošao, dečko? Al sam te raspalio, druže, kako si sam marčinu pukao? Živ sam, majmune, živ sam. Opet na ovom mjestu. Kako si živ? E pa fino, znači taktika uštipa. Oj, to je to, idemo! Samo jako, samo hrabro, hashtag Šone Pro, tako je. Alo, dečko, gdje si ti? Nema me, burazor, trčim sad, jebi ga, situacija je takva, okolnosti takve, kakve su.
I jao, pa ti pogide. Šta bi? Pa ti izdruže zapca, znači velika eksplozija je nastala i ti si poginuo. Ne, jesam te pukao. Jesam te odvalio ko... Pa druže, nisam pao, znači to sam ja namjerno tako uradio, jel tako ljudi? Pišite dolu u komentarima, hashtag tako. Odmah je čovjek odskočio od svoj stomak i vratio se nazad u početku. Nije druže, moj stomak je trampolina, izvin, molim te, znači, idi se udebljaj pa šima stomak, jel tako jeste? Ljudi, idemo u novu rundu, sad, odmah, ništa me ne interesuje. Evo nas, znači, runda broj 2, runda broj 2, ne daj ti bože nikom, jeli? Alo, alo. Šta je, majmune? Jesi, čujemo? Ne čujemo, 1-2, da li se čujemo? Da, čujemo se. Ovako, ako ti mene sad budeš pucao, i ako ja budem odmah umro, znači ja ću biti toliko iznerviran da to nije humano, brate. A što ti biti iznerviran? Pa zato što si ti gej. Pa, nisam, druže, gej, već si ti gej, znači... Dobro, ali uspio si da preživiš jednom kad sam te pucao. Pa, druže, ja znam svoju taktiku, ja znam taktiku, čovjek. Pa, budalo, što si ti malo prije, mislim, dobro, jaz da si ti vino. Ja sam vino, ali ja sam vino na pošten način, ti si nekako uspeo da se od svoju guzicu, od svojih stomak vratiš na početnu poziciju. Oj, vidi, a što, joj, spasite ovu, spasite ovu govno, pa sad što ti vidi kapitan. Šta radite danas? Ajmo. Nemoj da me pokupiš, molim. Oj, ljebe, pa što ne proći, džibros? Nemoj me pokupiš, alo? Alo, džibros, jesi ti normalan, nema reći. Pa nisam do duše. Oho, okreć se. Put me zove, moram put. Aj sad ovo, aj sad ovo. Oj, ljebe! Ovo si neprecizan, druže, pa ti si 3 metra od mene, ja gledam, samo se sklanjam. A šta da se radi? Situacija je takva kakva je. Ima vremena, znaš kako kažeš. Sam da jedin deseti. Kako se ona beše gleda unazad ovdje, ja sam zaboravio. Oj! Osta me spila, jeba se! Ej, ima, to je tu. E, a šta ne? To je tu, ljudi, šta je? Vidi se da si pretežak zavio. Jel de, majmune, jedan nije zato jel što sam zakačio slučajno krilom za platformu. Ljudi, ja sam bot za ovi avione, to moramo da složimo. Pa, dob. Al zato... Oj, ja sam se spaso, druže, za sve pare. Od čega se spasio? Ja ću ovdje uvrijeti. Znaš kakav sam BMX-er, brate? Ne da vidimo kakav. Znaš kakav sam BMX-er, ti ne možda veruješ. Ti BMX-er, Karnas. Ja BMX-er. Ma Karnas. E, druže moj. Druže moj! Ajde, hoću umrijeti u pičku mater. Znači ljudi, dobro, ovo more unutra, nema šta, znači malo ovaj... Mogao bi malo se okupaš. To je tu, poginuo sam, bože moj, samo jako, samo hrabro, idemo dalje. Brat moj, moja braća. Idemo dalje, brat moj, moja braća. Nova runda, runda broj 4, bem ti sunce u pipičku. Uglavnom ljudi. Šone. Šta je, majmune? Dođi vama, da te pokusim moj put. I, ali malo prije s timu, znaš koliko sreće, brate. Znači, stvarno, ozbilj, sreća neviđena. To što si ti toliko iskusan pilot da ne možeš da me pogodiš iz 17. puta. Alo, ljudino, znači nisam ja kriv. Ne, avion je kriv. Avion jako je jebao svoj mater, znači nisi da leti tamo gdje ja hoću. Ali jebi ga, evo me, bro. Šone, dečko, bre, dođi vamo. Kad prije, pa kad prije, majmo. Oj, opa, malo da te zastrašim. Oj, kakav jump, oj koji profesionalac. Jel uvatila prpaš, one, a? Kakav prpa, sinek, ajde. Jel tu uvatila prpa? Oj, što, to je to, prpa, a? Aman prpa, znači ljudi, hashtag Šone pro srce na komentar, to je to. Ja sam, ali priznalja sam te, znači zeznu sad isto ništa. Ljudi, profesionalac. Profesionalac, čovjek, znači to sam ja, jebi ga, šta je tu je? A jesi, znamo za sve pare majke mi, brad. A druže, ko zna, zna, znači namjerno sam skrenuo, ufatio, rekao krivim, to je, rekao, tu se čovjek sjeba i tako je i bilo, ljudi, znači šta da vam pričam kad sve znate, ajmo dalje. Nova runda, ovaj, novi pokušaj, zašto ne, da ubije Džibrosa na biciklu, pošto, Džibrose, ajde se, stan, šta je? Gdje da se mi ne lažimo, ba, ne znam s koje gori od nas ima, ali ja sam bolji, ja, aj, druži, koji sa konj, smio se sam sebi, ali, bože moj, šta je, nemoj sad, da te pogodim mojim BMX-om, sad poletim ovdje, udarim jednom šakom u glavu, pa onda nogom šamar udarim i onda ti se okrenem ovako na... O, izvini, kao da nisam ni izašao dane i onda kao ti dođem, ja kao ti se zadajem od pozadnje, onda ti umreš i onda izađeš kao i onda ti uđe u glavu. Izvini, knjele, nisam te prepoznao, ljudno. Oj, pa gdje si ti ovdje na ovoj platformici? Oj, ajmo gore, malo. Malo pogrešan smer, šta ti kažeš? Oj, ne, oj, kakve ja stajtove ovdje izvodim, ljudi, šta je ovo, šta su? Čekaš me, sačkaj me, sinek, saš ti vi kad... Oj, ali lijepo ugli neba, ali ja ne znam gdje se nalazi. Oj, pa ne vidim te, Džibros. Zato što sam mnogo brz, šone, jebi ga.
Oho, e, sad sam te uhvatio, znači, sad, yes, sad, yes, sad dobro, znam, dobro. Sad dok sam te uhvatio, uvatiš, znači... Dok me ti uhvatiš, druže, prešao sam 7 puta, pa ti vidiš, one... Oj, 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 ovo je bilo ispod. O, Šone, o, za malo, jel da za malo, brate. Je, dobro, dobro, brate, uj. Za dobro, malo, na, pored uha mi prošlo, onako sam zazujalo tebra, znaš kako? Oj, a šta bježiš, joj, joj, ja ti pobjegu. Godine, šta, šta dobro, ti dobro. E, moj ti, dobro, dobro, e, moj ti. Uj, gdje ja, gdje ja ode, gdje ja ode, ljudi, evo. Pa daleko. Evo ga, Mister Šone. Oj, ej, jebi ga, ja ubi sam sebe. Jebi ga, ljudi, šta je tu je, znači, šta da se radi. Ej, match loser. Opa, bre, dečko, dođi. Ovo, nije ovo u redu, ba. Mana, leti mi ma na nije BMX. Ovo red. Mana, leti mi na čuj, na BMX, ljudi, Dexi znači. Dexi pilan dečko na svom mini bajku pobeđuje vladom. Vidim mu pederske frizuri, bježi ba, bježi kako to. Ljudi. To je to što se tiče ovog klipa, jebi ga. Znači da se nalažimo, obojica smo botovi, realno, ali jebi ga, ej, bože moj. Ne izvlači se sad, ne izvlači se sad. Vi budali, šta ti je među? Ej, a jesi, a dobro si me zajebao s ovim tvojim što si skrenuo. Druže, ja sam pro čovjek, tako da, to je to. Youtuberi, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom klipu, ako jeste, obavezno ovaj klip lajkujte, znači lajk. A subscribe, posjetite brata Džibrosa, mislim imate njegov link kanala u deskripciji, to je to. Veliki, veliki pozdrav od Soneta.